Direktore, kada smo poslednji podalazili, bili ste na korak da se ovo završi. Sad su završeni i završni radovi, ono što je bilo potrebno da se uradi. Pa evo da čestitamo. Hvala. Hvala čestitki. Nama treba još pola koraka, ako smo bili do korak. Još vrlo malo da se prikupe sva ona odobrenja. Recimo danas dobijamo ono odobrenje da se priključi struja i počet ćemo možda od sutra ili za neki dan sa priključkom za struju. Dobili smo dozvolu, znači, od elektrodistribucije da priključimo vodu zbog pritiska u mreži za grejanje i uopšte u vodovodnoj mreži i treba samo septička jama da se iskopa i to se radi za dan dva, znači da se kanalizacija odvede tamo. Ovo nam sada malo uređenje dvorišta, ovo žbunje da se iseče privremeno, a naravno da za uređenje dvorišta treba još mnogo posla, to je sasvim drugi posao, da se izravna površina, da se nasipa šljunak, kasnije će doći neko asfaltiranje i tako, ali u svakom slučaju da bi trebalo očekivati da ovo sve uskoro bude. Zato što treba da se prikupe neki podaci, počev od katastra i geodeta, snimano je od početka temelja pa nadalje. Zatim treba se prikupiti i dozvola, podatak za telefon i internet, jer škola će imati internet i telefon. Znači, za sada nema ništa od toga ovde. U staroj niti je bilo, znači sada to mora da bude. Zatim treba nam to za struju, treba nam, znači, oko kanalizacije, vode ove i tako, i onda ćemo moći da funkcionišemo sasvim normalno, a objekat onda može da dobije upotrebnu dozvolu, čime bismo izvršili otvaranje i naravno počeli sa useljenjem. Eto, nabavljamo pomalo od nameštaja, tako da sve će biti nova oprema, novi nameštaj kao što je i škola nova. Sve u odnosu na ovo šta košta i koliko košta škola, sva ta oprema je sitna para za sve ovo koje je uloženo u školu, pa onda ako se radi, nek se radi, da pokažemo primjerom kako može mnogo, kako će ljudi voleti da ovde rade, kako će voleti deca da ovde uče, kako će meštani želeti da ovde ostanu na ovom delu i susedna sela da dođu u ovu školu, tako da mislim da smo uradili pravi potez, zato što smo dosta dobili na ovome, što smo imali lokaciju sa svim ovim pratećim objektima i elementima vode, struje i ostalo. Kad smo poslednji put bili, pre neke 20-ak dana, enterijer nije rađen, sada su učionice baš moderno urađene, savremene, sanitarni čvor, malo pre smo se šalili kao u Hajatu. Pa u svakom slučaju, pod je urađen, da to svetim. Nije bilo, sve je urađeno, nužna svetla su urađena, alarmni sistem je urađen, bit će povezan sa telefonom, znači sve je ono privršeno, kažem, ostaju sada to, ti priključci na vodu, priključak na kanalizaciju i priključak na struju. To se radi za nekoliko dana, posle toga sa nameštajem već nešto smo naručili, nešto ćemo dobiti, dobijamo, nalazimo, kalkulišemo, gledamo preko interneta gde su kakve cene i kako, u svakom slučaju da nabavimo i kvalitetno i dobro i da će imati zaista deca i nastavnici izvanrednu opremu. Ja čujem da i roditelji i deca, evo ovako kad prođete gradom, a i recimo sami nastavnici su jako zainteresovani kad će to početi da radi. Odgovor je sigurno sve zavisi od ovog da se dobije upotrebna dozvola, ali neće biti još mnogo vremena kada ćemo pozvati i vas i tako sve. 15-20 dana možda. Da, nome, da ovo zajedno otvorimo sa predstavnicima lokalne samouprave, naravno, i direkcije koja nam je u svemu ovome i dan danas izašla u susret, pomogla oko svega i tako. Samo da podsjetimo koliko para je uloženo u sve ovo. U sve ovo je uloženo oko 10 miliona, znači da ne preciziram, jer kao da li je 100.000 više i tako, ne znam, tu negde oko 10 miliona. I da podsjetimo odakle su pare, još jednom, po ko zna koji put. Pare su od preduzeća za puteve, zato što je škola u Crnokrištu na samom koridoru, znači ruši se, tu prolaze dva ona puta sa koridora, prolazi sporedni put i znači apsolutno ta škola kao zgrada će ostati između puteva, što i da danas je rizično tamo, čak iz ministarstva smo pričali o bezbednosti, ali eto, strpeće se i inspekcije i svi ostali, jer deca su jako nebezbedna na koridoru tamo i pored one škole. Deo zgrada nekih je srušen, deo još nije i tako dalje, ali mislim, doći će u jednu bezbednu školu gde će biti svi uslovi za rad izvanredni. U ovom teškom vremenu
ovo je vest i za Srbiju i za Pirot da gradimo škole. Pa u svakom slučaju da ja nisam čuo da se negde posebno gradi. Gradi se u nekim selima, tako sa jednom učionicom, ako se nađe neka donacija i nešto, eto, da bi se zadržali meštani deca. Znači, ovakva škola, osmorazredna škola, sa ovakvom kvadraturom, kapacitetom i ovim, zaista sigurno tvrdim da danas nema baš u ovo vreme, jer vrlo je teško vreme, ali eto, mi nismo hteli da opteretimo ni budžet opštine, nismo hteli da opteretimo ni budžet Republike, mi smo se eto snašli na jedan drugi način. Neko možda će reći zašto rušite školu koja je stara tamo preko 100 godina. Mnogo puta sam rekao, ponovit ću i ovoga puta, da kamo sreće kada bi još neko za nekakve potrebe imao potrebu da sruši jednu školu oronulu u nekom selu i dao nam velike pare da bismo mogli da uradimo ono što je najsavremenije i najkorisnije za sve, pogotovo za mlade. Direktore, neka je sa srećom generacijama koje će ovde dolaziti da uče školu i sve čestitke za sve ovo što ste uradili. Hvala vam. Ja se nadam da neće biti to, da će to biti pozitivan jedan potez, da će i ovi meštani to osetiti i videti i da će i okolina, okolna sela koja dolaze prigradskim saobraćajem ovde, zaista sve ovo podržati i uživati u lepotama ove škole.